Idemo sada do Sanje Živanović. Sanja je mama Lavica, mama Lazara, 14-godišnjaka koji ima tumor na mozgu i za čije se zdravlje, odnosno lečenje, dalje zajedno borimo. Da samo podsjetimo, u junu je Lazaru, do tada potpuno zdravom dečaku, sportisti, dijagnostikovan tumor na mozgu, bila je jedna operacija, nastavljeno lečenje, ima nade da bi ovo što je preostalo od bolesti moglo da bude eliminisano na klinici u inostranstvu. Sanja, dobro jutro. Kako je naš dečak jutros? Dobro jutro. Lazar, te pozdravim. Sanja i sve studiju, kao i sve gledaoce. Lazar se lavovski bori. Znači, trudi se da nekako kvalitetno provodi vreme, mislim koliko je to moguće. Lazar se ne osjeća svaki dan baš najbolje, ali eto, na primjer, sinoć su mu bili drugari i to njemu dosta znači. Mi se trenutno pripremamo za narednu intervenciju i za odlazak u Tursku. Nažalost, evo, već ste vi rekli, negde smo prinuđeni da idemo put inostranstva, zato što su sve opcije za lečenje u našoj zemlji iscrpljene. Taj put i uopšte ta opcija lečenja u inostranstvu je nama negde potpuno nedostižna, velika svota novca je potrebna i ja eto molim sve ljude dobre volje da nam pomognu u toj borbi, da nam pomognu da Lazara odvedemo na lečenje u inostranstvu. Znači, putem organizacije Budi fondacije, Budi human, prikupljaju se pare, znači SMS poruka sa sadržajem 1418 na 3030. Takođe postoje i dinarski devizni račun na koji mogu da se uplate novčana sredstva. Eto, apelujem i molim sve ljude dobre volje. Znači, mi smo trenutno, nije prikupljeno dovoljno novca, znači svota je jako velika, prikupljeno je svega 3% i to nama nije dovoljno da uopšte krenemo. Znači, mi bi trebali da odemo na tu intervenciju, znači krajem januara ili prva nedelja februara, znači to je neki poslednji termin kada bi mi morali da budemo u Turskoj, ali eto, mi sad nekako malo odlažemo kako bi prikupili još sredstava. Sanja, desilo se to da smo mi, kada smo imali ono najgledanije naše javljanje u novogodišnjem programu, tek kasnije ustanovili da poruke poslate u tim danima uopšte nisu otišle, odnosno iznos od poruka nije legao na Lazarov račun. Zašto? Šta se desilo? Jeste, nažalost, desilo se to, to je bilo oko nove godine, mi smo tada apelovali, ja sam gostovala u vašoj emisiji, ali nažalost aplikacije nekih mobilnih operatera nisu radile i poruke uopšte ka četvorocifrenim brojevima nisu išle, tako da eto, ja molim sve ljude dobre volje koji su možda tada i poslali poruku, te poruke tada nisu otišle, ali evo, ovo je sad neka nova prilika da pošaljete poruku sa sadržajem 1418 na 3030 za Lazara, za njegov život, za njegovo bolje sutra, da negde i Lazar može da živi životom jednog tinejdžera. Znači, on je nažalost sada uskraćen za sve, on ne ide u školu, tumor je prouzrokovao slabost desne strane tela, desne ruke i desne noge, on ne može da piše, zbog oslabljenog imuniteta nije u mogućnosti da redovno pohađa nastavu, da se druži sa drugarima, njemu bi to mnogo značilo. Znači, on je negde košarkaški teren i bazen zamenio institutom za onkologiju i radiologiju. On je prošao, mislim, izuzetno teško lečenje, znači 6 nedelja zračne terapije, znači on je imao 33 terapije zračne i uz to je imao i hemoterapiju. Bilo je tu i dana kada je on imao temperaturu, nije mogao da ode na terapiju. I eto, ja zato molim sve ljude dobre volje, 14.18 na 30.30 ili uplate na dinarski ili devizni račun za Lazara, da se Lazar ponovo vrati u školsku klupu, na košarkaški teren, u bazen, da može da živi normalno kao i svaki njegov vršnjak. Vi ste kao porodica jako uspešni i jako borbeni i zaista ste primer, rekla bih, jedne idealne mlade beogradske porodice, dok se nije desilo ovo što svakome može da se desi. I svakome se u nekom trenutku desi. Dakle, svako od nas nekad u životu bude bolestan. Ozbiljnije, manje ozbiljno, ali svi imamo neku svoju borbu sa kojom ćemo se boriti.
kako je on raspoložen? Kakva je njegova, da kažemo, ne znam ni sama kako bih to objasnila, kakva je njegova motivacija da se bori sa svim ovim? Jel on razume koliko je voljen, koliko mnogo ljudi se za njega u ovom trenutku na različite načine bori? Mi samo apelujemo da što više bude onih koji će poslati 14, 18, na 30, 30, ali ko god može više, neka uplati više, radi se o našem Lazaru. Dakle, jel on ima volje i optimizma, Sanja? Naravno, naravno. Lazar je veliki borac, jedan hrabar, izuzetno poseban, poseban dečak koji je mene, mislim, jako prijatno iznenadio u celoj ovoj borbi, znači koliko on ima snage, koliko on ne odustaje, koliko on, mislim, on je morao u ovoj borbi iznenada da sazri, mislim, zato što i svaki odlazak na Institut za onkologiju i radiologiju je veliki stres, znači cela ta borba, znači on je zaista jedan dečak koji se sa samo 14 godina lavovski bori sa jako teškom dijagnozom. I zaista mi kao porodica smo velika podrška i naša rodbina, mnogi naši prijatelji, znači svi su nam velika podrška u ovoj borbi. Sanja, mi smo tu za vas i bit ćemo i dalje. Dakle, za našeg lepog dečaka, za Lazara, odmah svi poruku 14, 18 na 30, 30. Ako ste ranije slali, to praktično možete zaboraviti, jer aplikacije nisu radile nekoliko dana, to smo malo izgubili, ali je samo 3% potrebne sume skupljeno. Razumemo mi da ima i mnogo bolesne dece i mnogo bolesnih ljudi i pomoći potrebne za razne stvari, ali ovo je sada hitno. Sad je Lazar u pitanju i sada želimo da svi se uključimo i da pošaljemo 14, 18 na 30, 30. Sanja, poljubite ga i niste sami, to znate, to smo za vas. Lazar Živanović, 14 godina, broj je 14-18. Odmah, ne čekajte ništa, nemojte da zaboravite posle, a pogledajte, imate na stranici fondacije Budi Human Aleksandar Šapić detalje o računima i o eventualnim uplatama iz inostranstva. Mi odustati nećemo, to mogu da vam kažem, jer nikad nismo.